Opština Stara Pazova i ove jeseni obezbedila je besplatna dečija autosedišta u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja Republike Srbije. Ova akcija ima za cilj da najmlađe kao najosjetljivije učesnike u saobraćaju učini bezbednijima, ali i da podstakne odgovorno ponašanje roditelja prilikom prevoza dece. Svakom roditelju znači bezbednost deteta je na prvom mjestu, tako da svakako je jedan lep gest. Znači u smislu bezbednosti, finansijskom smislu, u svakom pogledu, naravno. To je meni ćerki, hvala Bogu da znači. Dobro znači. Koje je to po redu unuče? Drugo. Da li je za prvo bilo sedište? Jeste, jeste. U Beloj zgradi predsjednik opštine Đorđe Radinović podelio je sedišta za bebe rođene od početka ove godine. Lokalna samouprava već tradicionalno pomaže roditeljima i doprinosi većoj sigurnosti dece u saobraćaju. Ova akcija traje već 4 godine i kao što sam rekao i roditelja, smatram da je ovo jako praktično, jedan poklon koji zaista njima znači da bezbedno voze decu. Znamo koliko je bezbedno saobraćaj važna i koliko je sve više automobila i koliko je sve više saobraćaja i koliko je više nemoguće decu voziti nebezbedno bez dečijeg sedišta. Podelili smo do 4 godine negde preko 1600 sedišta, ovo je za decu koja se rodila u prva 4 mjeseca ove godine, negde oko 140-150 sedišta ovog dana, tako da nastavljamo sa ovom akcijom, mislim da je jako dobra i jako praktična za roditelje opštine Stara Pazova. Za mališane rođene od 1. maja do 30. juna raspisan je novi konkurs, otvoren do 22. novembra, a podela sedišta biće organizovana 28. novembra.